Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo sa jutarnjim programom. Vanja, ja ću da pročitam najnoviju vest, pa ćemo da idemo da vidimo kakva je situacija trenutno na Kosovu i Metohiji, pa ćemo da nastavimo razgovor. Gradonačelnici četiri opštine na severu Kosova i Metohije jutro su i formalno potvrdili ostavke na svoje funkcije. Kao što je najavljeno, jutro su održane posebne sednice Skupštine u četiri opštine na severu Kosova i Metohije, na kojima su gradonačelnici Leposavića, Severne Mitrovice, Zvečana i Zubinog Potoka i formalno podneli ostavke na svoje funkcije na istim sednicama, potom su ostavke na svoje mandate podneli i predsednici Skupština opština kao i odbornici u lokalnim parlamentima. Na ovaj način predstavnici četiri opštine samouprave na severu Kosova i Metohije krenuli su u sprovođenje odluka i zaključka koji su doneti na subotnjem zasedanju političkih i institucionalnih predstavnika srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Kakva je trenutno situacija s obzirom da se približava 12 časova za kada je i najavljen miran protest Srba sa Kosova i Metohije? Reći će nam naša koleginica Marta koja se nalazi u Kosovskoj Mitrovici, tačnije u severnom delu Kosovske Mitrovice. Marta, dobro jutro još jednom. Tako je, dobro jutro. Ima malo. U toku su poslednje pripreme za najavljen miting koji se održava u 12 časova. Sve protiče u najboljem redu. Jedina stvar koja remeti je ova kiša. Što se tiče samog mitinga, sve je završeno, sve je sređeno i možemo... Da, definitivno kiša ometa signal. Sa nama u studiju ovoga jutra je Jovan Janjić, kulturolog. Dobro jutro, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Dobar dan, Jovan. Dobar dan. Kako si prvo? Dobro je, hvala Bogu. Doduše, teško danas kad čujemo sve ovo što se događa na Kosovu, posebno ti koji poznaš dobro i korene svega ovoga i posebno baviš se tim malo dublje, ne samo ovim političkim delom, je li tako? Čovjek ne može reći uvek da mu je dobro. Teo sam te pitan, nešto, dosta imaš knjiga, dosta si radio, bio si lično, si poznavao Patrijarha Pavla. Kako bi on danas reagovao? Pa upravo kad ste me to pitali kako sam danas, ja uvijek kažem dobro. Znate, kad to kažem, ja imam na umu njegov misao, kaže, sve dok sunce sija, kaže, to je znak da ima dobri ljudi, da ima nade za ovaj svet. Jer kaže, zašto bi tako dragocena svetlost kaže, obasjavala jedan zverinjak, da nema dobri ljudi. Dakle, sve dok sunce sija, znamo da ima dobrih ljudi, ima nade. I da će biti bolje ako u trenutku ne izgleda tako. Naravno, ukoliko mi činimo, opet da kažemo po reči Patrijarha Pavla, ono što do nas stoji. E sad, to što pitaste, svakako, kako bi Patrijarh Pavle... Tamo je bio bio dugo i na Kosovu i poznavaju dobro situaciju. Da, on je bio više tamo 33 godine, kao što je Hristos, 33 godine poživeo na zemlji i stradao, tako je i naš patrijarh Pavle 33 godine bio raspinjan i on i Srpska crkva i srpski narod na Kosovu i Metohiji, ali zahvaljujući njemu mi smo uveliko sačuvali naše svetinje tamo, sačuvali smo našu baštinu i sačuvali smo nadasve svedočanstva onome šta se radilo u tom vremenu, bezbožnom vremenu, vremenu komunizma, da se ova srpska pokrajina odvoji od svoje matične zemlje Srbije. I niko nije zapisao bolja svedočanstva i rekao bih bolju istoriju Kosova i Metohije za vreme komunizma nego Patrijarh Pavle kroz... Ali ne da je on to namenski pisao, on je pisao izveštaje, pisao je pisma, izveštavao sinod, Sveti arhijerejski sabor, ali i državne vlasti o onome šta se dešava. I danas kad uzmemo te njegove izveštaje... Kako smo verovali? Pa verovali su, znali su mu, znate, i ono ima, evo i to potvrđuje jedna situacija kad su ga neki albanski, grupa albanskih Mandića presrela i onda kaže, ono gledaju onako nevelikog čovjeka po rastu, ali svakako vide u njemu veliku duhovnu snagu, kaže, ti si najopasniji. Zašto je najopasniji? Najopasnija je njegova ta reč koja je reč istine, jer oni su znali protiv toga da ne mogu, ne može se lažima boriti, pogotovo ne lažima. E sad, direktno na to pitanje što ste prvo pitali, šta bi on danas rekao? Smem da se pohvalim da sam čak i razgovarao s njim o toj situaciji o Kosovu i Metohiji i jednom prilikom
on je kazao, znate, prilike su danas takve. Evropa i Amerika su snažnije, jake. Kaže, mi ne možemo s njima da ratujemo. Kaže, porazit će nas vojni. Kaže, mi ne možemo na silu zadržati Kosovo. Ali šta možemo? Možemo da se sa time ne složimo. Ponavljam, možemo sa time da se ne složimo. Dakle, ne možemo se mi vojno suprotstaviti. Naravno, svakako da su jači Amerika i NATO od nas. Iako nas nisu pobedili, ovdje lažu, mnogi kažu da smo izgubili 99. Nismo. Ali možemo da se ne složimo sa onim što danas Evropa i Amerika rade i što pokušavaju na silu da oduzmu Kosovo i Metohiju. I zato je on predlagao, a posle je to 2005. godine na redovno zasjedanju... To je interesantan stvarno taj predlog. Da, da, 2005. godine zvaničan dokument, to postoji, to je važeći dokument i sad sve dalje priče su besmislene ukoliko se to ne uzme u obzir. To je stav naše Srpske pravoslavne crkve, a on glasi ovako... da crkva, odnosno najviše telo Srpske pravoslavne crkve predlaže da se proglasi stanje, da Skupština Srbije proglasi da je Kosovo i Metohija pod okupacijom. I, dakle, to onda mi se hoće reći da se mi ne slažemo. Deo teritorije okupiran, zvanične teritorije. Pa kaže, na to kaže Patrijarh Pavle, on izlazi poslije i daje izjavu i kaže, ako ga zaslužimo, Bog će naći način da nam ga vrati. I zaista, i to je toliko smisleno isto. Kad pogledamo, sad se malo vratimo unazad. Kad su Kosovo i Metohija i današnja Severna Makedonija, to je područje odnosno stare Srbije i južne Srbije, kako su se zvali, nekada u to vreme, kad su oslobođeni od turskog ropstva, 1912. godine, u Prvom Balkanskom ratu. Znači, bezmalo pet vekova bili smo u turskom ropstvu. I nije ni cela Srbija je bila okupirana. Razumete, rađale su se i rađale generacije Srba i umirale u ropstvu, ali su gajile svest da će to ikad nekad to biti srpska država. E, zato, posle pet vekova mi smo vratili, pre toga vratili smo veći deo Srbije, a onda na kraju i Kosovo i Metohiju i Južnu Srbiju, to je današnju Severnu Makedoniju, 1912. godine. Dakle, pet vekova se čekalo. Ja verujem da danas u ovom vremenu nećemo čekati toliko i uveren sam da će Kosovo i Metohija biti ono što kome pripadaju, a to jeste da će i dalje biti, oni i danas jesu formalno sastavni deo Republike Srbije i shodno rezoluciji 1244 i drugim međunarodno-pravnim aktima, ali da će i faktički oni biti u srpskim rukama, naravno pod uslovom da se ne potpiše nikakav akt koji bi udaljio tu pokrajinu pravno iz državno-pravnog poretka Srbije. Niko od naših državnih funkcionera, napominje, ne sme to da uradi, da im ne pada na pamet nikome. To narod sigurno ne bi prešao preko toga. I drugo, da se svako od nas bori i da ima u svesti da je to srpska teritorija. A šta znači to područje za nas, srpski narod, možemo, pošto sam doktor kulturoloških nauka i bavim se hrišćanskom kulturom, svakako da možemo i u tome o tome razgovarati, vidi da ste pričali. Ovo si jako bitno rekao, moram jednu reč, svest o tome. Naravno. Imaš li utisak da polako popušta, pa neki kažu, pade neka, ide da živimo normalno. To se čuo sigurno. Dakle, to je onaj defetistički odnos koji se godinama ugrađuje sa strane. Nameće. Nameće, ali tako. Kako se protiv toga boriti? Taj autošovinizam neke, mi smo krivi za sve, nama ne treba neprijatelj, drugi, mi smo sebi najveći neprijatelj. To je nešto što strašno je usud ovog vremena. Kad čujem neko tako, ja onda najblaže što mogu da uradim jeste da okrenem glavu i da kažem s ovim ne vredi govoriti. Da, ali to nije mali broj, to je problem. Pa znate, pa šta da radimo? Hoćemo li mi da popuštamo onima koji bi da podilaze zlu ili ćemo biti na strani dobra? Da se ne popusti. Ukazivanjem, naravno, prosvećivanjem, ukazivanjem narodu, šta su Kosovo i Metohija? Prvo, ko smo mi? Od toga treba da pođemo. Zašto smo mi? Ko smo mi ovakvi? Mi danas što smo vi ovakvi, to nije naše delo. Mi nismo se takvi rodili. Kroz nas teku vekovi, razumete, naši preci su gajili negovali jednu kulturu, tradicionalnu pravoslavnu kulturu čistote, duhovne čistote.
da ne idemo dalje, ali samo od Svetog Save, to je više od 8 vekova. Na toj tradiciji naš narod je opstajao. Izatkao je svoj nacionalni zavet koji mi zovemo upravo po Kosovu, Kosovski zavet, zato što je on iskustveno potvrđen u tom velikom istorijskom događaju. To je naš zavet po kojem se mi vladamo. Nažalost, nemam vremena sada, ali bih voleo da posebno emisiju o tome da objasnimo šta znači taj Kosovski zavet. I ovde dolaze razni gosti, ima jednom sam dao ovde, taj sve i zna, svako drugo večer je skoro ovde. Pa samo što prepričava moju knjigu, nikad ne zna o tome, a ne zna ni da objasni šta je Kosovski zavet. Znate, vi imate ljude koji se kao sprdaju pa kažu Srbi je nebeski narod. Pa da, jesmo nebeski narod, ali oni ne razumeju šta to znači. Upravo kroz taj zavet, i sad se ja malo, to je od digresije, vratit ćemo se, to je ono, on se iskazuje kroz reči koje je narodna pesma pripisala svetom knezu Lazaru. Kaže, zemaljsko je za malena carstvo, nebesko uvek i do vijeka. Koje je to nebesko carstvo? To su najviše duhovne vrednosti. Istina, pravda, ljubav. Ono što ostaje iza nas. Jeste. Ljubav, vera i nada. I što ostaje iza nas, ono na čemu smo mi izatkali, na čemu stoji svet. To su ta tri stuba. Istina, pravda, ljubav. Nađite mi narod u svetu koji ima uzvišeniji nacionalni zavet od Srba. Nema. I onda kažu, svrdaju se, znaš, kažu, oni su nebeski narod. Da, mi smo nebeski narod zato što se mi borimo za najviše duhovne vrednosti. To je to nebesko carstvo, istina, pravda i ljubav. Koliko će nam teško biti očuvati tu duhovnu vrednost? Pa naravno da nije lako. Vrednosti su se poremetile. Znate, najlakše je biti loš čovek. Biti čovek, imam jednu knjigu, moja treća knjiga o Patrijarhu Pavlu nosi naslov Biti čovek, ima na kioscima, a prethodne dve nose naslov po njegovim čuvenoj reči Budimo ljudi. Nije lako biti čovek. To je teško, podrazumeva žrtvu. Ali tu se stiče, tu se pokazuje ko je kakav od nas čovjek, mi sebe tako izgrađuju. A biti ne čovjek, pa nas troje sad počnemo da, onako da ne pazimo na ponašanje, to je najlakše. Na, zlo se podilazi, znate, ali biti čovjek to podrazumeva žrtvu, ali zato se gradi nešto veliko, tako mi duhovno uzrastamo, tako gradimo večne vrednosti, one koje će nas prevesti iz vremena u večnost i onome na čemu će naša deca posle obitavati i graditi svoju budućnost u dobru. Dakle, ono, opet da citiram Patrijarha Pavla, dakle, duhovno uzrastamo. A kojih je više, Jovane, danas? Nažalost, kojih je? Nažalost, rekao bih da znam na što, čim pitate tako, na što mislite da je više ovih drugih. Nažalost, ali i to ima rešenje i za to. Ali to je isto nametnuto. Naravno da nametnuto. Hristos kaže, samo da govori vanje, Hristos kaže u Evanđelju, čuvaj se stado moje malo. Znači, oni najbolji su odabrani, oni su manjini. Razumete? E sad, da ima samo 10 dobrih ljudi na svetu, ovaj svet će opstati. Samo zbog tih 10 ljudi, ne zbog ovih svih ostalih, razumete? E, ali dobro je, ima ona priča o Lotu u Bibliji. Znate, kada Lot moli Boga da sačuva Sodom, kaže, sačuvat ću samo ako ima 10 ljudi, a nema, ne nađe ni 10, bilo ih je samo 8. Dakle, naše je da činimo, da mi od nas, misionarimo svako od nas, da činimo da budu ljudi bolji od nas. Znate, ima, ajde sad da bude malo liča. Jednom izlazim ja iz crkve pre nekoliko godina, tad sam išao u crkvu Lazaricu na Zvezdaru, izlazi, gledam, izašao sam među prvima, izlazi je narod onako hrli, vidim ozarena lica i tu nekoliko uglednih ljudi, među njima ja, moj prijatelj, sudija Vrhovnog suda, ja kažem, to će mi da zagrlim ceo ovaj narod. Znate, osjećam neku duhovnu srodnost iz tog naroda koji je posvećen Bogu tim uzvišenim vrednostima kao neka dobrota i sijava. E sad, dakle, hoću da kažem da svako od nas treba da čini ono da ljudima pomažemo da oni razumeju, da shvate neke stvari. Znate kakva je vaša uloga vi kad vodite ovaj program, kad nešto lepo činite, pokažete svojim tako lepim ponašanjem, učitivošću lepom, da saslušate onoga ko neko hoće da kaže u dobre namere. Vi ste već otvorili mnogima oči i vi pomažete na taj način da se širi svetlost u ovom svetu. Nešto, gledaoci vide, imamo deo nasljeđa, ovo je Milutin, tako? Vidimo deo naše kulturne nasljeđe i manastire i vidimo mnogo boja. Šta znači te boje? Recimo, slušao sam mnoge, eto naš patrijak se potpisuje zelenom bojom, zna se šta je zelena boja, pa onda kaže da ko je sad ofarbao, kaže patrijarši u crveno, da objasnimo šta je u pravoslavlju koja boja i da nije slučajno ta crvena i ne potpisuje se slučajno patrijak zelenim mastilom.
Da, sve ima razlog i u hrišćanstvu, svaka boja i u drugim religijama ima drugačije značenje, ali mi sada, pošto ja dolazim iz pravoslavne tradicije, kulture, svaka boja ima svoje značenje. Kad vidite plavu boju, to se označava da su to zemaljska. Znači, objašnja se ono, zemaljska pripada zemlji, znači materijalnom ovom svijetu, a crvena je boja nebeska. I zato vi kad vidite ikonu Hrista, recimo sad ovaj, vidjet ćete, njegova donja košulja je crvena, a od ozgo je plava. Što će reći da je on Bogo čovjek? Od Boga je posla crvena nebeska, ali je primio ljudsko obličje, tu zemaljsku boju plavu. A kod Majke Božije je obrnuto. Ona ima plavu košulju do sebe, pa crvenu. Znači, ona je dobila, ona je od ovoga sveta, ali je dobila, dakle, to božansko prosvjetljenje i božansku blagodat i zakitala se božanski darom. To je, dakle, crvena. I zato je naša, vidite, Pećka patrijaršija i žiča crvena, znači, hoće da je to, dakle, nebeske vrednosti, nebeske sloda. A zelena je boja večnog blaženstva, obnavljanja života. E to je, dakle, smisao da... što se patrijarh potpisuje, dakle, zeleno bojom, to je radost, život, obnavljanje i tako dalje. Kao što imate i druga boja crna, recimo, ili ljubičasta, to su boje žalosti, pa vidjeli ste u strasnoj nedelji pred Vaskrs, kada je Gospod stradao, sveštenici nose, naravno, i sve crno, ili ljubičaste one odešte, to je opet znak žalosti. Dakle, svaka boja ima svoj smisao i oni koji i to... Kad neko kaže, onda ne razume zelena boja, kaže muslimanska. Pa i da je muslimanska, pa jeste muslimanska, ali kakve ima veze. Ali to je bila zvanična boja u vreme Nemanjića, u čemu je problem? E to je ubi nas neznanje. Znate, i najgore je kad dođu takvi ljudi pa objašnjavaju i pokušaju da poklope ljude koji znaju ili dođu na televiziji i onda oni da govore o nekome drugome, a govore pogrešne stvari. Govore o samima sebi. Upravo tako. Dobro. Reci mi... Koliko Albanci zaista znaju ili ne znaju sve ovo što smo mi sada pričali? Znaju mnogo. Znaju mnogo, znate. Imaš i prijatelje Albanca? Imam prijatelje Albanaca i danas imam. Ne smijem da imenujem neke. I od ranije, od uvek imam dobre prijatelje. Ali to su ljudi tradicionalnih vrednosti, razumijete? Kao što u svakom narodu ima zločinaca i kod nas ima i kod njih. Naravno, ne znam da je više ni manje, nećemo meriti. Ali ima ljudi, zaista sretao sam one čestitih Albanaca, dozvolite da neke primere navedem. I kažem, upoznao sam od njih od ljudi. Evo sada, recimo, idemo na ovu situaciju kada je ovo gledao otimačina srpske imovine. Imate te stare Albanci koji neće, hoće da kupi srpsko imanje, ali kaže da se dogovorimo, ako je da to bude sa lalom u dobroj volji, i da sve to lepo overimo, dođete vi, ja vam garantujem bezbednost, sve što treba da overimo u sudu, ne znam ja šta može doći. E vidite, taj čovjek, on zna, on ne znam šta doći. A doći će da će se preispitati svi ti ugovori, pogotovo sve to što je na silu oteto. A taj tradicionalni Albanac, on zna zato što on zna za Boga, on zna za one tradicionalne vrednosti, da što naš narod kaže, tuđa muka ne dočeka unuka. Sve se vrati, sve se plati. To je jedna situacija. Druga situacija, ovo je drugi. Evo još dva primjera. Lepše kroz primjere, da. Kod primjere. Negde sam skoro govorio, kad je patrijarh German odlazio ranije, bilo je ono vreme komunizma, recimo, dole, a on je voleo uvijek da ima takvu pratnju i nije bio baš tako skroman kao patrijarh Pavle. I odlazio na slavu u Dečane i uvijek u prednjem čelu, on naravno kao arhijerij, patrijarh sedi tu, a pored njega stari oni Albanci u tradicionalnoj njihovoj narodnoj nošnji. Ko su ti? To su ti čuvari manastira, visoki Dečani. Oni su naslijedili od svojih, oni su druge vere, islamske vere, ali oni znaju da čuvaju Božju svetinju, pravoslavnu svetinju i da to njima koristi. Imate danas te fotografije, možete vidjeti. Ali da li u današnje vreme čuvaju? Nažalost, ne smiju javno da se pokažu. Ima i tak. I još jedan primer, isto je kad smo već kod Dečana, dolazi... To je patrijar Pavle, ja mislim, negde i zapisao. Ja sam zapisao da se sjeti. Kaže, bio on dole u Dečanima i dolazi jedan stari Albanac i vodi unuče svoje. I kaže, a neki ono već počele ove gužve i sad presjeti koji neki naši nabusiti Srbi. Kaže, gde ćeš ti? Ja, kaže, idem da se pomolim, kaže, pre svece. A ovaj mu Srbi nabusiti i kaže, nije to tvoj svetac, nego naš. A ovaj mudri Albanac kaže, nije on, nije moj, nije ni vaš, on je Božiji.
da je moj ili vaš, ja ne bi ni dolazio kod njega. Zato što je on Božji svetac, kaže, od Boga prosvjetljen, ja idem njemu da se pomolim za ovo moje dete. I patrijarh Pavle kaže, eto vidite kako taj stari Albanac, kako je da razazna šta je dobro. Tako naravno, je nije bitno koja je. Isto. Eto tako, svih, tako treba prilasti ljudima. Da. Neki dan bih tu na vašoj televiziji negdje gori, znate, pravoslavni muslimani imaju mnogo zajedničkih vrednosti, ja uporno u tome govorim, dajte da tražimo te zajedničke crte i vidite u svetu danas koliko je to, koliko su, jer mi tradicionalne vrijednosti mi negujemo i pravoslavni i muslimani. Zašto danas sam islamski svijet podržava Rusiju, izuzev ovih naših balkanskih muslimana koji su priklonjeni, oni gledaju svoje interese po Americi i Zapadu i tako dalje. Upravo zato što znaju da oni i Rusija branite tradicionalne vrijednosti, porodični život, slobodu, da budem to što ja sam, hoću danas da se obučem ovako, hoću, razumijete, da radim, da ne ugrožam nikog drugog. Nažalost, veliki su se igrali i sa njima, tako su i te sure koje govore o džihadu ubačene, Britanci su ubacili u 19. veku. E, to nije postojalo u originalu, nažalost. Nego, koliko može ovo da se iskoristi, a mi i ne koristimo? Ovo što mu si rekao, dakle, da postoji taj deo tamo koji, probuđenog dela, u stvari ne probuđenog, uvek su tako mislili, nego ne mogu da javno kažu. Nemaju prava glasa i ne smeju javno da kažu. Pa ne mogu, znate, ali treba i njima pomoći. Znate, ne treba mi samo da govorimo o stradanju Srba. Nažalost, mnogo je stradanje, mnogo više, najviše stradanja Srba. I svaki taj slučaj, da se razumemo, mora biti registrovan. Naravno. I zaveden. I kad krene neka međunarodna konferencija, izađe sa spiskom. Evo, od početka godine toliko i toliko bilo fizički napada na ljude, radili to i to, oštećeno to imo ne. Pa tako da vidimo onda da razgovaramo. Da vidimo ti Ameriko, ti Engleska i Nemačka, koga i Francuska i ostali, koga podržavate, da li vi podržavate to nasilje danas u 21. veku, kada čovjek treba, kada je civilizacija otišla toliko, da nekome ugrožavate neka neosnovna prava da on kaže ono što jeste, da ide u crkvu, da Bogu da se pomoli, da ide slobodno u školu, nego da pravo na život, razumijete? Ako to, oni nama nabacuju lopt, ovaj Kurti, on ne zna što radi, on najviše radi za nas, on je naš najveći promoter. Kurti, sa svojom politikom, jesam. Vi ste sad prvi koji ovo govori. Jer je samo pitanje da li naši znaju da pokutve te nabačene lopte koje nama stalno šalje. Mislite, je samo to da iskoristimo? Pa naravno. Evo, ispašće da su ga ovi vrbovali dok je bio u zatvoru, pa radi za nas. Pa ne znam, ali ja stvarno, eto, samo da li će naši znati da iskoriste, ali ja kažem, on uvijek radi na nas. Reci, prije, šta bi trebalo iskoristiti neku njegovu glupost? Pa neću ja sada to kažem, što bi ja to rekao. Što on to radi. Pa vidite, ajde u jednu situaciju. Znamo se ona Danica, kako se zove, ona što je žena, ona čestita, što otišla tebe još u Dečane, da se... Ama koga ona može da ugrozi? Koga ona, kome ona može šta da naudi? Jedna jedina žena. I oni dođu, ubiju je vrat. Dođu ono sirotinja što ima pokupe. Pa šta su oni pokazali? Oni su naravno naneli bol njoj. Pa sebe se upropasti. Pa eto, civilizovana Evropa, koga podržavate? Eto, pa samo kažem naši, kupite bodove koje vam Kurti i njegova vlast šalje. Jovan, ne mogu malu digresiju da napravim ovo, kažeš koliko je ostalo. Koliko u Đakovici ima dvoje Srba, ali tako beše? Pa bit će i mnogo više. Neko dole. Nego, sad se malo vraćaju. Ali ovo pozorište prištinsko, dakle, koje je sad u Kosovskoj Mitrovici, oni napravili su kostimiranu predstavu i napravili su je tamo u dvorištu kod jedne starije žene, Srpkinje. Počela kiša da pada, oni u kostimiranim predstavama. Ona umorna s kišobranom. Samo joj ne ide pred kraja reka, deco, ja sam umorna. Ali pazite koliko znači to da su ono otišli sa predstavom tamo gde mnogi ne smeju da kroče. Pa naravno, naravno. Kaže i Dostojevski, je govorio i naš patrijarh Pavle, jedna duša je pretežnija od cijelog sveta. Ljudi ne znaju to, ali ne može... Mi smo otupili mnogo naš narod u vremenu komunizma, udaljio se od one izvorne čistote duhovne vere. Ja kad odem u moje selo, evo preki dan sam bio u mom Vrbiću, moje selo u Šijovi, Bastavu, moja sela tamo u zapadnoj Srbiji, razumete? Pa ja, taj narod, srce me puno, kad vidim kako reaguju, oni zabrinuti šta je ovo na Kosovo, šta se dešava, pitaju, razumete? Taj narod koji je sačuvao duhovnu čistotu. Dakle, moramo paziti na svakog čoveka pomoći mu i na taj način dobro se širi. Znači, iz dobra se rađa dobro. E, kad smo već tu, da ne bude da sam ja samo na srpskoj strani, ja sam na strani istine, pravde i ljubavi,
I pre neki dan se isto govorio. Za pohvalu je. I ima neki kod Albanaca neke stvari što je za pohvalu. Evo, kad je patrijarh naš Porfirija, hirotonisan sada dole u Pećkoj patrijarši. Pećkoj patrijarši, da. Jes, da su zabranili ovim političarima da odu, ali dobro. Ali je tako dobro organizovano, razgovarao sam, nažalost nisam bio dole sa ljudima, da je to sve tako dobro organizovano, sve je proteklo u redu, sa spodnje strane obezbeđen manastir, ljudi koji su dolazili, bilo je bezbedno, to je za pohvalu. Došao je gradonačelnik Peći, kaže, on nije, kaže, nije iz Kurtijeve stranke, nego iz Haradinijeve. Nije bitno koje stranke, uopšte ne zanima, ne znam i ovde koje koja stranka, baš briga, gledam koji je kakav čovek. Ali to, ako on dođe, pa iskaže poštovanje tako jednom uzvišenom duhovnom činu tu kad se hirotoniše patrijarh srpski, to je, daje primer. On je sebi, za sebe najviše učinio, svojoj duši, ali dao primer i dobrim delima za druge ljude. A je kako je strašno, opet jedna mala digresija o tome kad govorimo o Pećkoj patrijarši, to prelaski iz ruka u ruku. Milutin Šoškić, ovaj čuveni golman Partizana, on je 37. godište. Kad imao 4 godine, dakle, zapalili su im kuću u Albanci. On sanjao je celog života svog Šarplaninca koji gori u kući sa psa. I 42 srpske porodice su bile u Pećkoj patrijarši. Proveli do 43. godine, čuvali su ih Italijani. I on odlazi, ima tu svetsku karijeru, odlazi po svetu, bio najbolji golman sveta po izboru selektora reprezentacije, dakle ne sponzorske reprezentacije. Posle 12 godina rada u selekciji američke, vraća se ponovo na svoje Kosovo, ko će da ga vidi, naravno. I ponovo se vraća, opet zatiče Italijane, opet žice, dakle Italijane i patrijarši. Opravo zbog ovoga govorio se o nečem, ono što nam je nametnuto, o njihovoj dobroti koju žele možda i da pokažu u trenutku kad ceo svet gleda to hirotonisanje u Pećkoj. Ima i toga, naravno. A naravno da ima. Ali kad već pominjate Pećkoj patrijaršu, izvinjam se našim gledalcima, nemoj da mi zamere što ja ponovim neke stvari. Neki put treba ponavljati da bih naučili. Da bi čuli. Zato što nismo ponavljali kada je trebalo. Nismo ponavljali kada je trebalo, a nekada je hiljada puta. Evo, pričamo o našim svetinjama. Ja najviše volim oko toga, oko duhovnosti, to manite politiku, ali dobro, danas je, nažalost, sve politika. Pogledajte Gračanicu. Pogledajte malo pre Pećka patrijaršija, Dečane. Vidite kako se... Pogledajte, vidite ovo. Kaže, jedan čujeni ekolog bio švajcarske pred 10-20 godina, kaže, oni su u saglasju sa univerzumom opčinjene Dečanima. A znate kada je to građeno? Pre koliko vekova? 14. vek, 13. vek. Kad je bio kosovski boj, mi sad mislimo to daleka prošlost, i jeste koliko 600 i skoro 6,5 vekova. A da li znate da su ove svetinje bile pre kosovskog boja, da su oko njih se dešavala bitka, tu ispred Gračanice? Da. Tad su postale. I još mnoge druge svetinje. Pa su opstajale, vidite, upravo ovakve kako su zagrađene kroz sve te vekove turskog ropstva. Neko ih je čuvao, Bog pre svega, ali onda i dobri ljudi iz različitih vera, da se razumemo. Jer ne samo pravoslavni, nego je bilo i ljudi iz druge vere koje su čuvali. Pogledajte one scene iz bliže prošlosti, vreme Prvog svetskog rata, kad ono, kad se srpsko, izvinjam se, ja to emotivno teško podnosim kad pričam o tome, pošto je moj kraj mnogo strada u Prvom svetskom ratu, kad se srpska vojska povlači pored Pećke patrijaršije, pored Bistrice, a Pećka patrijaršija ostaje sva u tuzi, u onoj izmaglici, da samuje, dok se srpska vojska, srpska država povlači, razumijete, pa ono kad ide preko onog kamenog mosta, onog rimskog mosta, kako se zove. Sve te scene iz istorije, vidite koliko je tu vekova. Naš narod vekovima se bori za to, čuva, a sve što je dragoceno, zato se valja boriti i ono podrazumeva i žrtvu. E, i naš narod je se čuva. I sad neko dođe, pa treba odreknemo. To što ste rekli, pa koga da se odrekli? Da li vidi ovo kosovska... Znači moramo biti svesni sebe, ko smo, šta smo, koja je to vrednost i boriti se na to. Ali ljudski. Mi smo dozvolili, Kosovo Priština je napravilo neki, ja mislim da je 10, čuo si za to, 10 jednosatnih emisija o manastirima istorijskom nasleđu, predstavljajući ga kao svoje. Visoko tehnološki urađeno s pomoć Amerikanaca. I sada naše filmske novosti rade, gospodin Vlado Tomčić rade, ali smo došli kao drugi. Znate kako je to kad se to plasira svetu, jedna neistina? To je kao ono priča sa perijem, kada ubaciš ovo, treba vratiti. Ali, dakle, uvek nekako kod zakasnimo korak po gore. Šta je u ovom trenutku po tebi jako bitno kao kulturolog? Da zaboravimo, a sve to u osnovi opet je politika, je li tako?
Da, samo ja ne volim da govorim množin, znate. Da. Kad ono često kažu, kaže, ma mi Srbi smo takav narod, a ja onda obično kažem, pa vi možda jeste, ja nisam. Ja nisam, jer ja činim ono što je do mene i mnogi ljudi čine ono što je do nas. Samo pogledajte koliko je našem narodu vrhunskih intelektualac i bilo i danas ima. Nažalost, oni ne mogu da dođu do reči, a kamo sreće da ih neko pita pa da organizujemo skupove, pa da vidimo zajedno, da raspravimo i da kažemo, da vidimo šta činiti. E sad, ja sam za prvo pitanje. Šta se rekao? Ne, rekao sam šta, kao kulturolog, šta u ovom trenutku treba? Dakle, kao potpora ome što je cela politička akcija. Uvijek treba činiti. Dakle, nažalost, naši političari, a izbjegavam i reč političar i politika, mnogo zla su nama naneli. Mnogo nečinjenjem. I činjenjem i nečinjenjem. Znači, ono što je propušteno da se uradi. Ali šta je, tu je. Doće vreme, sve će se pokazati, svačije delo. I ono što se radi, što rade. Ali će se pokazati, nažalost, ceo narod često ispašta zbog toga. Uvek, bez obzira, oni rade, Albanci prikazuju prave filmove, naravno, sa više ozbiljnosti, sa naše strane, nastaviti da radimo, mi pokazujemo, mi ne treba da lažemo. Oni lažu, a mi ćemo iznositi činjenicu i pokazati, imamo te povelje Hrisovulje, starosavne knjige, rukopisne. Vi ste jutro spominjali sa prethodnicom mojim koji su bili sasvim vrlo umesne, ste lepe komentari dali i obradovali ste me. Dakle, mi na taj način pokazujemo, ko hoće da čuje, čuće. Dakle, mi ne treba da se odričemo oko toga. Šta je? Jasno je valjda sve to da je to pravoslavna i hrišćanska baština na Kosovu i Metohiji. I to svi znaju. To je uveliko i vizantijsko nasljeđe. Bogorodica Ljeviška napravljena je na ostacima Bogomolja još iz 9. 10. veka. To je vizantijsko nasljeđe. Što će reći pravoslav? Naravno, da mi činimo ono što je do nas do pokuse. Albanci, nažalost, ili njihovu žalost, nemaju materijalnih tragova na Kosovu i Metohiji. Njihova baština, islamska baština, koju oni prikazuju kao svoja, tek potiče od kraja 19. veka. I to je ono što su oni preuzeli od Turaka, što su ostavili. Zato što oni, nažalost, na njihovu žalost, nisu ranije ni stvarali, jednostavno nije ih bilo tu. Pre neki dan se opet u jednoj vašoj emisiji donosio knjigu, popis, jedan defter oblasti Vukove koje su Turci napravili kada su zauzeli taj današnje područje Kosova i Metohije. Oni su popisali sva stanovništva, sve kuće dole i katastarski da bi mogli da vidjeli upiraju porez. I znate koliko su popisali 1455. godine Albanaca? Koliko je bilo? Samo njih 46. Albanci. Dakle, moramo opet, sad će neko reći istorija. Pa naravno istorija, jer iz istorije, iz prošlosti mi ucrtavamo puteve za budućnost, gradimo, spoznajemo ko smo danas, ali određujemo pravac, gledamo kud ćemo ići dalje. Da malo bolje poznajemo našu istoriju, da li bi nam pravac bio drugačiji? Pa naravno da bi bilo. Ali upravo zato, ne samo što je u vremenu komunizma, što su hteli da nam saseku, hteli su da naprave od nas nove ljude, novo društvo i tako. Oni su to govorili, mi ćemo od vas da napravimo boljeg čovjeka. Kako će ti napraviti boljeg čovjeka od mene? Ja stasavam na kulturi staroj 20 vekova. Ja sam naučio nešto od oca Ljube, majke Jovanke, oni od svojih roditelja i tako dalje unazad, razumete? I stasao sam to na knjigama, na toj istoriji, na toj tradiciji. Da li nam se polako to briše? Da li se našim budućim generacijama to upravo briše? Pa radi se na tome. Mi smo od oca i od majke Jovanke, da li se na tome radi? Radi se na tome na svim poljima i zato molimo naš narod, budite svesni, budite to što jeste. Nemojte da vam ispira niko mozak. Evo još jedan primer. Čuveni profesor pravnog fakulteta, jedan od najvećih stručnjaka za rimsko pravo u svetu, Obrad Stanović, moj prijatelj, pošto mi je bio profesor, posle smo se isprijateljili. I kad je bio dekan posle 2000. godine pravnog fakulteta, ja dolazim onako da ga posetim prijateljski, i on kaže, zamisli, kaže, pre neki dan mi, znaš, kaže, bi tu jedna delegacija, mislim, reče OEBS-a. Zamisli, kaže, šta mi traže? On dekan pravnog fakulteta u Beogradu. Kaže, vi bi, kaže, profesore, trebalo da ukinete, kaže, sve predmete na bazi istorije. Opštu istoriju države prava, nacionalnu istoriju, sve koje ima veze sa istorijom. I na kraju, to se odnosi i na vaš predmet, rimsko pravo, pa li je li, i to je istorija. A zašto? Zašto? Zato da se saseče koren, da ne znate ko ste i šta ste, i onda je lako vama manipulisati. I još jedan primer. Izvinjavam se. Primere su najlepši. To je najviše gori.
Vi znate, ali moram vi imati, pošto sam zvanično, a mi smo prijatelji od ranije. Znate, 90. godina ovdje su dolazili razni ti koji kakvi, pa razni, kao promoviše se nezavisno novinarstvo, nezavisni novinari. I moj kum vodi jedne nezavisne novine, jedan nezavisni medij. I sad imaju tu, došli ovi neki iz Engleske, nemam pojma, dakle, hotelu Metropol, neki kurs nešto drže, obučavaju kako, jeli, da Srbima ispiraju mozak. I ja ga pitam, jeli, šta kažu? Između ostalog, kažu da biramo za saradnik, izvinjam se, ne zaboravio sam vaše poreklo, da vam je otac oficir, kaže, birajte za saradnike decu vojnih i policijskih oficira. Zašto? Jer oni su raščistili sa prošlošću. Evo, ja sam vam dete voljnog lica, tako da... I ste, pa izvinite. Ali vi ste se ušestili, pošto tako bilo, tako da... Ovo je zbog tog svoga platio golim otok. Ali... Kad se pomenuli s profesora, samo jednog drugog, šta je, znači, poštovati tradiciju. Doktor Radomir Lukić je doktorirao na Sorboni u opancima i srpskoj nošnji sa šajkačom. Prema tome, i nikomu nije tamo prebacio i rekao, ne možete da uđete. Dakle, do toga je, šta mi nosimo i mislimo šta treba da uredimo. Mi često mislimo da oni misle da nešto ne bi trebalo. Imam lični jedan primjer. Treba svoj... Još jedan lični primjer. Ako oduzam mnogo vremena, vi mi recite. Pre neku godinu u ovom politikinom magazinu prave neki tekst o mene, ono ne samo u poslu. I sad treba da se, to i danas imate rubrika, da se pokažu neke fotografije iz mladosti. Ja sad šta ću, ja da nemam nekih fotografija. Ja imao jedino sa sestrom, slikao se neka majka, poslao neki lona sa cvijećem i to je ta. I drugo, šta ću, imam neka, ja bio negde šesti razred, ja sa volojima. Upregnuti, volojima u šinska kola, znate, ono. A ja u gumenim opancima. I ja kažem, ja ću ovo da objavim. Mene, moji prijatelji, mole, nemoj, gdje sramota je? Koja sramota? Pa ja sam od Volova došao sa livade iz gumenih opanaka, pa da sam danas jedan od najtiražnijih srpskih autora čije se knjige prevode u svijetu. Ali evo, vi ste ponosni i pričate i o svom selu i o svom poreklu. Niko mi nije zamerio, o svom poreklu i o svom ocu i ponosni ste i na svoje detinjstvo. Ali činjenica je da današnja deca kada kažu ne ponose se tako, a trebalo bi da kažu, pa moja ne smije da kažu, mama ili tata nisu iz Beograda, iako sam ja tu rođena, nego prećutkuju i sramota ih je. Koliko i na koji način našu decu da edukujemo i obrazujemo, da razumeju i ovo što se danas događa. Da razumeju i ovo što se danas događa. Ovo je biće lično mnogo. Imam troje dece. Kad se polaze u školu, ili osnovno ili kasniju, ja kažem, vidite, sad ste svi isti. Na istoj ste startnoj poziciji. Isti start. Jer sad, dokle će ko stići, zavisi od svakog od nas posebno. Znate, neko će zastati... Ranije je neko kasnije, a neko će otići daleko pa ima da ga divite. A vi birajte gdje ćete. Od vas zavisi dok ćete stići. Na početku se svi isti. E, to je to. Ja sam... A koliko zavisi od nas? E, od nas zavisi. Tako da je, čerke su mi završile, uspješne su. Jedna je napolju otišla tamo radi, jedna je tu asistent na jednom državnom univerzitetu. Sin mi je isto... On studira još i tako dalje. I prihvatili su to. Dakle, učiti decu, budite to što jeste. Nebitno je to šta si bio, razumete, nego ono što jesmo. A mi se pokazujemo po radu. Razumete, po radu. Kad nekome kažete, on je veliki čovjek, pa ne mislite da je visok 2 metra, nego je veliko delo njegovo. Dakle, po delu se prepoznaje. Da, Jovan, ali ne možeš deci da pričaš kako hoćeš, a... Hoćeš, a pritom gledaju odnos oca i majke. To znamo svi. A dobro, i to je. To je ono najbitnije. Možeš pričaš do jutro, ovi se zatvore posle, spavaći u sobu i čuješ ono... Primere. Što ne bi trebalo. Nego nešto je jako bitno. Evo sad, svima neka potraže krštenice svojih dedova i bakanja. Pogledaju šta piše u tog krštenica. Ja sam našao tatinu, ja sam dugo nisam znao luto sam, ko sam, šta sam, znaš kako je oficijsko dete i ostalo. Lepo piše kod mog oca. Kaže, Dušan Šljivančanin u Zagradi, Bulić, tada još nije bilo prevesno prezime, od oca Radula Srbina pravoslavne vjeroispovesti. Tako piše tamo. A majka od oca Blaža Tomanovića Srbina pravoslavne vjeroispovesti. Dakle, piše u tim krštenicama. A u današnjem popisu stanovništva nije obavezno da se izjašnjavate koje ste vjeroispovesti. Pa i to je u cilju brisanja identiteta. Ali vidite, vi ste spoznali. Razumete? To mi je majka donala... I zašto ste uspešan čovjek? Pa dobro. Pa jest. Pa zato što znate ko ste. Ali vi kad... Ali trebalo mi dosta vremena, morate reći. Do 90. godine rekao, nisam znao sramotu svoju gde sve Srbi žive u onoj državi.
Pa znate, svi smo prošli neki način. Ja sam bio đak peša 7 km, jednom sam u drugom. Znate kako sam se napatio u život, užas. Razumete, ne želim, ja sam danas Bogu zahvala što sam prošao taj put. Nema posla koji ne znam da radim. Od kalemljenja voća, pečenja rakije do bilo čega. Jel dobro? Kako kaže, jesi pio nekad lošu rakiju? Kada ja sam, kakva je, kaže, odlična. Odlična. Sa rakijom ćemo i završiti ovaj razgovor. Nije valjda sa rakijom, ne. Jeste, morat ćemo da završimo sa rakijom. A kako rakijom, a evo vidite, ja sam sad ovde, rekao sam, neću izbjegaću televiziju, čak su moji prijatelji neki savjetovali, ali me pozvao Stanislav, moj prijatelj, ovdje je urednik i rekao je naravno za vas i da je danas gost urednik Vanja Bulić, rekao ja ne mogu da odbijem. A sad u ovom vreme ja bi trebalo da budem u crkvi. U crkvi, liturgija je završena. Ja ću da vam kažem, ali evo sutra... Pa da liturgija je završena? Smatraš je izgubljenim vremenom, ovo ili ne? Ne, upravo u tom smislu što smo govorili u kontekstu toga, po reči patrijarha Pavla, da svako čini od nas onoliko koliko do njega stoga. Meni se čini da smo rekli neke stvari, ako nismo rekli šta pametno, bar smo podstakli neke ljude da razmišljaju, ali neka razmišljaju u dobrom smislu, u dobrom smeru, da činimo dobro i verujte, bit će dobro svima. Mnogi kažu da je najslađe posle liturgije popiti jednu. Nakon liturgije druženje. A da nije loša, odlična. Ali da je odlična. Sad ću da vidim da ću te ponuditi. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Mi moramo da pređemo na kratku pauzu i nastavljamo dalje. Ostanite uz nas.